Mama, ja, majko moja. Nema ja, majko moja. Mama, ovde su, piše papir, sa ovim nosom. Mama, druži, pahuljica. Mama, pahuljica, da izvadim samo. Molim? Ma, pahuljica. Sad. Dobro. Sprešite, cveće. Ajme da peramo zube. Doćete svi. Ajde. Evo me zio. Kasnite. Mama, zube da pere, molim. Evo, spava si. Legla si, ja? Sad ću da ti da mažem. Mama, aaa, opa, baba, stanite. Zio, tražim šnau, nemoj se drati. Nećeš da se drati, samo malo za koji trenutak, opet ćemo malo kuramicu. Šnau za kosu. Danas je proleć, padao sneg, bez padavina. Jeste, proleć je stiglo, ali kalendarski je stiglo proleće, ali vremenski još uvek nije. Nije. Nije, evo vidimo kroz prozor da sneg pada i dalje. Evo, samo kiflice, samo jedno. E, kiflice ću da upijem ulje da se... Ulje. Masiram ulje. Ulje ne maže manje. Mama, evo da se vratim. Stani, zio, tražim šnalu. Šta je? Šnalu. Šnalu u kosu. Pa nisu svi popravili ocene. Baba, reci mu, sečem papir, jedan, evo jedan. Nema. Žit. Fotografija, mama, fotografija. Evo ti ja sami nisam baš najbolji, hajde. Nisam. Nisam ni fotografija, nisam ni fotografija. Uuuu, majko moj. Gde sam hoda?
desne strane. I desne noge. Vidite ga, samo malo. Ulje da ti namažem. Evo da bavim. Mama, evo, sad ću stani, da... stani, ne molim te. Čekajte da te vozim, molim te. Neću više da te da vozim. Hoćeš da te vozim? Neću više da te vozim. Molim, ulje. Ajde, prvo usta da ti namažem. Prvo usta. Kuku, mene počeo sneg da pada. Zio, molim vas. Ne mene, nego tebe snimaj. Kuku, mene, samo u zadruci si. Ovde su, stavimo u košcu da ti namažem leđa. Pa, šta pričaš ti o tome više? Hoćeš li da ti namažem? Evo, papir blice ovdje. Hoćeš usta da ti namažem? Hm? Jeste. Drugo? Dalje! Dobro, baba, reci, ba, šta pričaš? Evo, kompjuter, gledaš serije. Hajde bavi tamo gledaj. Pujebem ti konju jedan. Dobro je. Neće da te reći. Kaču ti ga ugasim. Neće da ga ugasim. Ako toga moram da se poslužim. Moram ulje. Ja sam ti stvar. Evo da pre. Neće da psuješ tapet. U ostalom, jeste to počitao Šekspira da znate od životinja. Životinja. Mama, on brišeš nosem. U moju. Mama. Ovde ulje, ovde da te mažem samo moj. Sturi maka, bivam bolje kože. Evo da pušim cigaru, mama. Evo da pušim cigaru sam, nemam pojma. Alo bre, ne viči. Evo, brišiš nosom, evo. Evo jedinicu, moram zološki vrti. Ne, što se tebi kaže, nemoj da se deraš. Ne, prekinem više, prekinem neki. Neću da te mažem uljem, ako ne... Pa mama, ćuš ulje. Šaj se samo, okej? Okej, baba, evo, da gledaš seriju, molim te. Kom, jutar. Hoćeš ulje? Pestom! Mama, tak! Koliko men! Baba, alo, momci, kompjuter, dođite vama se. Legni na jasno. Ziki! Legni na jasno, dođite svi. Ajmo, bak, dođite svi sem. No. Leži! Poseban slučaj.
Mama, kao vazduh! Neću da razgovaram dok vičeš, pričaj normalno. Sviđa ti se masaž? Masaž, lice. Masaža tela. Tela. Jeste. Mama, kad je prođe korone, onda ćemo dokrenuti na Ravnoj Gori. Ako zvoni telefon, zvone zvona, Mama, devojke i žene su muškarci. Evo, čitaš. Mama, Elvis u Kraljevo, samo malo. Da, Elvis je u Kraljevo, ona tamo radi. Tamo radi, u Elvis. Evo se ukrada u kamera ovdje, prosit ću kad bi da mogla. Znači, masažu smo završili. Jeste, masaže smo završili i samo za... Opet ćemo ulje. Kad, sutra, ja? Sutra, ulje. Okej. Okay. Čekaj, sada sedi tu, se čekaj da donesem pončo da te ulje. Molim. Sada moraš.